Šta ima? U ovom videu, u ovoj ediciji pravimo novi challenge. Lopta, penale šutiramo. Ko može pogoditi gol? Malo penale šutiramo. Da vidimo ko ima tu tehniku, ko zna igrati s loptom. Ovo nije teretana, ovo je igralište. Tu moraš jednostavno gore spremati. Gore trebaš imati u mozgu, u glavi. Da si ti najbolji, kad si najbolji gore, onda si ti najbolji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baš tu. Ajde. Može tu. Krećemo pripreme. Kada kažem, nisam više baš u formi, ali ja se nadam najboljem i da ću biti u challenge. Kao nešto se sad moli. Kao da ćemo tu pomoći nešto. Ajde vidimo. Mora ubaciti tu loptu. Lopta na Mario Totovac! Šta se tu događa, tu je? Ovo je tako bilo grubo za vidjeti. Pogledajmo to. To još jedan put, dragi gledaj, to je nevjerovatno ubačaj. To bio kao jedan gol. Jao, majko moja, boli i mene, dragi gledatelji. Kakav je to bio udarac. Treći je to. Treći. Da. Kakva je to bila prilika? Tko je tu loptu odigrao? Tko? O! Vidi ovo! Druga minuta! Ma početak iznova, je li to bilo moguće očekivati? Zadnji šut. Da, zadnji sada. To. Da. Pa ne je bilo loše. Lopta je u ševa! Šta se noge? Još je... Šta Hausić kao samo gleda? Guranja! Babić daje! U jednom trenutku strah da će Steven zaustaviti tu loptu.
finalu Maksimović, treća sreća! Srbija je u polufinalu svjetskog prvenstva! Bilo je ovo dugo, ali prijatno jutro! Ovaj penal možda nije bio tako dobro izveden, ali Rajković je već bio na drugom delu gola. Još 2 puta. Hvala vam. Šteta, promašio je Mandić. Zadnji! Brani Rajković! Brani Rajković! A dobro, uspio 2 puta, to je istina. 2 puta, mislim da nije loše. Utakmica je bila vrlo bez veze, da kažem tako. Nije bilo ništa posebno, ali evo tamo Tomislav. Tomislave, kako je bila igra? Gdje recite mi? Šta da kažem, bilo je zaista zanimljiva i utakmica. Bilo je par teških momenata, par teških trenutaka, ali sve u svemu dao sam sve od sebe, trudio sam se, gledao sam da dam jedan barem gol. I šta da kažem, drugi put bit će bolje. To od mene, stay fresh, stay clean i nemojte pikati steroidima. Dobro, samo jedno čas pitanje. Kako to da si ti 5 puta na gol pucao, samo jedan pogodio? Pa znaš šta je bilo? Šta je bilo tu problem sada? Sinoć sam radio noge, znaš, radio sam teretani, leg press i hack smith prvi put. Da. I imao sam neke probleme sa koljenima, šta ja znam, nešto malo bolilo. A možda upala neka, ne znam. A nešto, ne znam šta je točno i uglavnom nisam dao sve od sebe, nisam mogao dati sve od sebe, jebi ga. Ali sam se trudio i bio sam, ne znam, bilo je okej. Trudio si se i to je najbitnije. To je najbitnije. Hvala Tomislave. Evo tamo čeka trener. Ajde, vidio sam, ne gleda baš nešto. Ajde, dobro, nije bitno, čao. Vidite ovo, ja sam tada mu dam još jedno pitanje, on čovjek trči, njega boli dupe. Skupi noge. Nogi skupi i čuvaj glavu. Moram jaja čuvati. Bravo, nemoj gledat. Nemoj gledat. A nemoj jako. Šta je to bilo? Sreće si imao. Na stvari ne mogu ja da centriram. Lepo bi bilo da ga mogu da ga pogodim kad hoću, ali... Nažalost nije to tako. Gdje, recite mi šta je sad to bilo? Pa dobro, to sad nije bila baš kazna. To boje da ne pokažemo, to će da sećemo, je. Da, želite da niste pogodili, nema tu druge. Sve ćemo pokazati svaku sekundu ovog videa. To neću. Kako ti to kažeš? Dobro, bratkos i matkos i sestroks i brateks i kako se svi zovete. Vidite, nismo baš neki fudbaleri, ali probamo ovako da se zabavamo malo. Malo trudimo se, jevi ga, igramo se, malo zabavamo se, malo pikamo steroidima, malo tamo, malo. To su moji. Što da kažemo, prijatelji, ako vam se ovaj klip sviđa, naravno stavite jedan like, jedan komentar koji idući challenge želite vidjeti. Ostavite jedan sub na Nemanjin kanal, Nemanja Mihajlović. Bio bi vam vrlo zahvalan, može svratite, bacite jedan like, tako to. Čekirajte ga i to je to. Vidimo se ljudi. Pozdrav. Pioniri moji. Opa!